Plače kao kiša. Drvo mudrosti pozvole u rajski vrt Jovanu Tomić Maturu, koja se nakon emisije Pitanje novinara osamila u dvorištu velelepnog imanja, gorko plačući. Ćao drvence, ti si najbolje upućen u sanjen i moj odnos godinama već. Dragana mi je rekla nešto što me je potreslo. Rekla mi je da je loše, da je se sve skupilo, rekla joj je da želi da ima dete, što ja znam. Ne mogu da ljudima opišem, nas dve smo više od emotivnih partnera, nas dve smo jako vezane, ne razdvajamo se. Dragana mi je rekla da izgleda nesrećno. Najviše na svetu bih volela da imam dete sa njom. Sve što smo zacrtale od početka naše veze, ostvarile smo s pomoć jedne druge. Učinit ću sve za nas. Dragana mi je rekla da joj je mnogo teško, da je uništena, da je fali pažnja. Hoće da zna da me je njen poziv vrati u život. Želim da joj poručim da mora da izdrži. Ako nemam njenu podršku spolja, neću izdržati ovde. Čudno mi je to jer je ona 10 puta jača od mene, ona je stub naše veze, rekla je Matora. Treba izdržati još 7 meseci, ona mora toga da bude svesna. Dobro, meni se desi da mi bude teško, izolujem se. Nema razloga da brine. Dragana mi je rekla da nema šanse da ona ovde uđe. Ti znaš da sam ja veliki emotivac, uvijek se rasplačem kao, to me mnogo nervira. Prošle smo mnogo gore stvari, proći ćemo i ovo, govorila je Jovana.